Upravo vaš kolega Božić mi je rekao da ćete nam vi nešto više reći o ovoj kameri, pa evo da vidimo kako sve to funkcioniše i naravno koje su prednosti toga što imamo. Pa velika prednost je što je kamera panoramskog tipa i nadgleda celu panoramu grada Pirota i okoline. I tu je ta velika prednost što možemo preventivno da javimo najviše oko tih požara, izbijanju požara, znači preventivno da se reaguje pre nego što se požar rashukta i postane šumski veliki jak požar gde ne može da se reaguje. A sa kamerom kad se on na vreme uoči, zna se tačna lokacija gde je požar, ne trebamo da čekamo da se požar rashukta pa da ga mi uočimo odozdo iz nizine, da kažem terena, pa da onda nagađamo gde je požar, da li je u ataru sela jednog ili u ataru drugog sela. Tako da mi vidimo tačno gde je kamerom, javimo određenim nadređenim organima koji odmah intervenišu i to je to. A da li postoji sada neka druga mogućnost, recimo da neko na neki način pošalje signal vama, ne znam koja vrsta signala bi tu mogla da se upotrebi, ali recimo ako je neko u nekoj situaciji koja je takva, nema mobilni telefon, recimo paljenjem vatre ili na neki način... Može, naravno, može da se signalizira nekim lampama. Upravo to aludiram, znači da je potrebna malo edukacija stanovništva, da se govori ljudima gde biste vi primetili možda ne nešto neobično i treba reagovati. Tako je, na tih, da kažem, pokrivanje tih 20-30 km gde kamera može jasno da uoči nešto, može da se naravno nešto alarmira nekim svetlosnim signalima ili da se nekako dojavi, ali svakako mislim da već u tu ulogu te dojave ima to naše prethodno pokrivanje što je Bojan objasnio tim ručnim stanicama PMR, gde svaka šira narodna masa je lako je dostupna ta radio stanica, te da kažem igračke osmokanalne i na tom osmokanalu koji je da kažem prihvaćen u celoj Evropi da osmi kanal služi kao SOS kanal za neke dojave i hitne intervencije, mogu da nam dojave razne informacije. E, kada ste spomenuli Evropu, tu mi se nameće pitanje digitalizacije. Mi smo tek u nekim početcima tog posla. Pa mogu vam reći da i ravnomerno pratimo početak digitalizacije. Te digitalne stanice su se pojavile, da kažem, u skorije vreme, pre nekih godinu do dve. Ti repetitori, radio stanice oko digitalizacije digitalne su, da kažem, sad mnogo skupe, a mi imamo radioamatere konstruktore koji su, da kažem, od ranije kao deca postali iskusni konstruktori, pa prepravljamo postojeće analogne stanice, nadograđujemo ih raznim hardverima, mini računarima, Raspberry Pi i ostalo, tako da te stanice postaju kompatibilne sa ovim našim novim digitalnim stanicama, a prednost u digitalizaciji je što nema onog šuma, šuštanja kad se udaljite, kad izađete iz zone pokrivanja radiostanice, nego je to kristalno jasno. Čak ima i druge neke prednosti gde može lociranje pomoću GPS-a, prenos podataka, poruke, slanje i tako.